Krišna, jer sve ono što ne piše u Tori je tamo objašnjeno. Moram da iskoristim priliku i da opravdam jedan stih koji je strašno oklevetan tokom svih ovih milenijuma, a to je oko za oko, zub za zub. To je zaista pogrešno i čitanje i tumačenje. U usmenom zakonu, ako nekome vi, jeli, ne daj Bože, izvadite oko, treba platiti obeštećenje. Ali to je poznato svakom Jevrinu, jer su mu obe informacije dostupne, pisana Tora i usmena Tora. Kasnije je ta usmena Tora zapisana, oko 200. godine, rabi Juda Hanasije je zapisao. Komentar na tu mišnu se naziva Gemara. Mišna i Gemara zajedno čine Talmud, što je veliki korpus usmene tradicije i jevreske kodifikacije. Bila su dva Talmuda, Vavilonski i Jerusalimski Talmud. I kasnije mnoge odluke su kodifikovane. Imate čitavu literaturu kodifikacije jevreskih zakona, jer ljudi više nisu bili na tom nivou da mogu tako lako da razumeju te knjige. I onda da bi se olakšalo razumevanje, čitanje, učenje, onda su u raznim generacijama rabini pisali takozvane kodifikacije jevreskog zakona, kao što je recimo Mišne Tora od Majmonida ili recimo Šulhan Aruh od rabi Josefa Kara i tako dalje. Imate čitavu literaturu responzi. Čak je za vreme Drugog svetskog rata oni Jevreji koji su držali propise svoje vere, iako po Tori nisu obavezni da drže propise svoje vere u trenucima kada im je život ugrožen, jer je rečeno da živiš po njima, po propisima, a ne da umreš, ali neki od njih jednostavno nisu mogli, morali su da drže, tako da i u Auschwitzu imate situaciju da su Jevreji vezivali molitveno remenje tokom jutarnje molitve ili su čak, pazite ovo, što uopšte nisu bili dužni, za vreme Pesaha nisu jeli hleb, što je prosto jeli, značilo gotovo sigurnu smrt. Ali to su oni Jevreji koji su odlučili da tako se ponašaju u tim teškim trenucima. I čak imamo veliku literaturu responzi upravo iz tog vremena. Da ne govorim iz 12. 13. veka i tako. Tako da kad vi uzmete jednu jevrijsku knjigu, to je jeli, osnovni tekst i onda okolo puno komentara. Znate. Tako da uopšte čitati jevrijske knjige, to je more nepregledno u kojem vi plivate i kada čovjek uči, kada uči u verskoj školi, tu se uči kako da se koriste knjige i kako da naučite da razmišljate, jer sigurno ne možete da pročitate toliko obilje literature i da toliko informacija dobijete. Da, evo u knjizi Majmonidovi principi osnove jevrejske vere. Da. Tu je sažeto 13 principa koji otprilike govore da, prema Majmonidu. Odmah su ga napali kada je on to napisao. Rekli su šta, samo ima 13, ima mnogo više i tako. Tako obično prođe u jevrijskom svetu. Ali to otprilike suština, se tako slažete? Jeste, da. E tu sad ima 11. princip. Kaže, verujem potpuno verom da Bog nagrađuje one koji drže njegove zapovesti i kažnjava one koji ih krše. E sad, u Jigdalu, koji šta je u stvari Jigdal? Jigdal je zapravo pesma od tih 13 principa. Jedan poeta jevrijski je napravio pesmu. Zapravo on je 13 principa pretočio u Jigdal. To se peva na kraju službe večernje, petkom uveče. E, isto 11. Jigdal kaže, on nagrađuje, Bog nagrađuje čoveka ljubavlju prema njegovim delima, rđavima uzvraća zlim prema njihovim gresima. Da. E, pa sad, kad ste već pomenuli to oko za oko, zub za zub, kako tumačite to sagledavanje? Da li Bog zaista kažnjava grešnike i uzvraća im zlim? Svakako, vidite, u jednom talmudskom odeljku kaže, nema nagrade u ovome svetu za ispunjavanje Božjih zapovesti. Znate, između nas i sveta istine postoji koprena. Da nije tako, svakome bi bilo očigledno ako čini dobro da odmah dobija nagradu i ako čini zlo odmah dobija kaznu. Ako bismo vi i ja imali jedno polje u Srbiji i bili komšije, i vi ste dobri, a ja sam zao. Vama pada kiša, meni ne pada. Ja bih bio dobar ne zbog Boga, nego zato da i meni pada kiša, da ja ostvarim neku materijalnu dobit. Zato je svet tako i sazdan, da to nije očigledno. Zamislite da sad idemo ulicom
i negde dva bloka od nas istrče neki momci koji hoće da prebiju ili mene ili vas ili da nekoga tamo siluju i sada s neba siđe oganj. A mi bismo svi bili šokirani. Celokupna naša civilizacija bi prestala da funkcioniše. Jer, znate, problem sa čudom, da kažemo, kad bi se nebesa svaki čas mešala u svakodnevni život, bio bi taj da bismo mi bili prosto šokirani. Mi bismo izgubili našu slobodnu volju. To jest, više ne bismo je koristili, jer bismo bili šokirani. Kao kad udmete nekog iz ranog, recimo dojete nekog iz Nove Gvineje ili iz prašuma Brazila i stavite ga iz te kulture, ne znam, usred New Yorka ili Vašingtona. On će se potpuno izgubiti. Znate, s te strane, naša priča nije ispričana do kraja. Sve što vidimo nije konačno. Postoji svet istine, postoji sud koji svako od nas će izaći pred Božji sud, položit će račune za ono što je uradio. Otprilike, evo da to pojednostavimo, dakle, ući ćete u samoposlugu. Možete da uzmete šta god vam se dopada, ali pre ili kasnije morate da dođete na kasu, morate da platite. Znači, za svako dobro delo, za svako loše delo, za svako dobro delo Bog će nagraditi, za svako loše delo Bog će kazniti. Boga se ne može podmititi. Ne možete da ga podmitite, činite loša dela, pa onda učinite nekoliko dobrih dela da biste ga podmitili. Na kraju krajeva imate vrlo interesantno razmišljanje da, i to je večita tema, ali zašto dobri stradaju, a zašto su zli prosperitetni itd. Skoro sam čitao kod jednog rabina, naravno, to je njegovo tumačenje ili možda i špekulacija. Kaže, vidite, ima za određene ljude da tvorac im ostavlja potpunu nagradu, a kažnjava ih u ovome svetu da bi u onome svetu uživali u potpunoj nagradi. A ima ljudi koji čine zlo, ali vi nemate čovjeka koji je činio apsolutno samo zlo. Svaki zlikovac načini nekoliko dobrih dela, znate, a Bog također sve to, također ga nagrađuje. Pa je samo sada pitanje da li će mu nagradu za dobra dela dati već u ovome svetu, a onda će mu kazna ostati za svet koji dolazi i da li će onome kod koga preovlađuju dobra dela, da li će ga kazniti za ono nekolicinu loših stvari ovde, pa će mu ostati nagrada za svet koji dolazi. Dakle, otprilike tako treba gledati da. Na to. Nastavit ćemo i te eskatološke teme, ali da čujemo odgovor od profesora Jevetića. To je samo uticaj paganstva na judaizam, a iz judaizma pomalo i na hrišćanstvo. Ne kažnjava Bog. Potrebno je čovečanstvu da postoji neko ko kažnjava i nagrađuje. I to imamo u vaspitanju neprekidno isto. Kod paganskih naroda postojili su bogovi koji su nagrađivali i kažnjavali, ali najčešće su bili ambivalentni bogovi. Svi ti bogovi su i nagrađivali i kažnjavali upravo ono što se sa čovekom dešava. Pa je onda evolucijom božanstva, po znacima navoda, dakle nije Bog evoluirao, nego je čovek evoluirao u sebi, sa paganskog politeističkog išlo se na jedan na mnogo viši stupanj u judaizmu, ali u judaizmu. Prorok Isaija kaže, ja sam onaj koji stvaram dobro i zlo, svetlost i tamu. Hristos kaže, opraštajte neprijateljima, neka vam bude ljubav ono koje vas vodi u svemu. Tako da je to kao neka vrsta evolucije čoveka, ne Boga, od paganstva koje je neprekidno prisutan. Naravno i u judaizmu. Već smo rekli, ne toliko. Hrišćanstvo je prisutno to. Neprekidno mora neko da kažnjava i nagrađuje. I to je naše vaspitanje koje traje hiljadama godina. Bez toga ne možete. A Bog ne kažnjava, on je apsolutna ljubav. Po hrišćanskom učenju. Da. A sad da se nadovežem na gospodina Jerotića. Naravno da je Bog iz ljubavi stvara svet i stvara čovjeka. Kao što stoji u psalmima, na ljubavi počiva svet. Ljubi bližeg svoga kao sebe samoga, jedna od osnovnih zapovesti u judaizmu ili u trećoj knjizi Mojsijevoj. Sam glagol biti na hebrejskom znači postojati upravo radi drugoga. Dakle, tvorac upravo radi čoveka stvara svet. Ali i njegovo ime, koje je četvoroslovno ime JHVH,
koje znači biti ću koji ću biti, a koje takođe znači ja sam bio, ja jesam i biti ću. Jeli?